Na druga. Laj sam. Samo ćemo te mi staviti da ti Pa dam. može, šta? Pošteno. Možda te reklamu dam. Aj. Gdje što mi treba da se glasa? Uzmi na trolo najvajla, tu si ušao u kuću. Koga ćeš da staviti? Opet, ne bi ako vide baj, on ja ti par. Evo ja. Kako ćemo da biste i dan? Što? Ja Znači, sam jedan lider, mogu ono što hoću. pošteno bro. Kako si Evo ušao? Luka ušao. Gdje si Luka, legenda? Če si Luka? Čudi dobro. Ćemo strimit, a nekako. Ma neće, ba. Pazi, ja lično. Gdje si, Mateja? Ljubrčić. Ćao, koć. Šta ima, momci? Kara kufer, kara kufer. Kako ovo kršalo se, šta je ovo? Šta malo? Krš. Ovo kaš. A. Ide kaš. Ja te ne mogu vas ovdje. Mene? Da. Što? Pa dva se isto. Ne vezi, imam ja svoje, brate. Pošteno. Sad će nagrčat, reklamirat. Ovo kako će biti, to. David Feki. Gdje si David Feki? Stan, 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 stan. Stani s autom. Stao. Ušao čovjek, došao, otišao. Došao, izmagao, otišao. Jebi ga. Moraj to ne. Ko je Švaba? Ne znam ko je Švaba. Furiš se narkoman. Ovo vidio ovaj viski životanac. Uži na kanal, VH. Ne dam link, brat. Bajex, Bajex, kako zove? B, Baje X. Baje X. Baje X. Aha. Svi laj, svi laj. Sonic Capone. Gdje si to? A to je Sonic Capone. Švabo. Švabo, imaš pozdrav. Ko se je disconnected? Ej, la, ja. Doći, Ana, doći. Znam, brate. Pa sad ništa. Je spreman? Ajde da vidim. Treba to uznat. Test admit baby. Ne mora ovo ništa. Vijeha. Imaš tu čast. Donaciju si stavio. Nisam. Imaš to što donaciju. Pa ima, ali nemam PayPal. Moram otvrti. Uteraj, uteraj. Ima, uzeo sam kartu, ono... Još nisi imao tu karticu, pa sad sam izvadio, pa... Sad ćemo četvrti.
Da, i mog nisam nabolan, šta je to? Sporo je to, pozuzmi brže nešto. Ajde, ajde, inferno sam. Ajde, vi pauzu. To, Roki, gledaj ti kod mene laba. Opa. To bi lalno, jel? Ju. Svjetlo pao. Ja. Gledaj. Malo upada FPS-a, ljubika. Znaš što da ja streamam preko laptopa? Šta pa? Pa streamam, igram sve preko laptopa. Preko laptopa? Ja. I onu grafiku staviš onako? Ja. Ili model? Pa imam evo laptop. Evo VH. Česi VH legenda. Česi Johannes. Malo ovako, sad kad me banuje sa gadžeta. Evo koji ima od admina. Aki kapi Dani. Nije ima ga, dobro je. Streamat možeš samo kad njega nema. Kad ima od on, nije baš sigurno. Koga to? Kapić Danija. Če si zil? Ja mi pada FPS, bo bukt. Haos. Pana sam ogaja. Hoću ja. Hoću. Ja. E, jebi ga. Vješ da mi upadaju oni iz Indije stiljeni na tastaturu, miš? Pa to, kažem. Da nas razvaljuju, da. Da, logično. Možemo, na primjer, kad ne bude Hamze, pa što malo... Ima on ruk, znaš, ali nije naučio koristiti. Paša, koji ti je telefon, je li Xiaomi? Nije. Kup Xiaomi, je li? Huawei. Ima, došla maskica. Ozbiljno. Pa da, znaš kako je maskica. Alcantara unutra ima. Alcantara unutra. Ima je panšte laudi u Alcantara. Ejs. Koš. Je. Jes, ba. Samo Alcantara, boja mun. A jebi ga. Ček, stan. Neko zbio konja. Žuti smiri se. Tiže rank. Ja, da sam gentli. Ljubek. Ljubinač. Viš da piše ovom, da? Tika ga samo s kaznom. Ček. To ste mi opao s novice sam. Baš. Ha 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 ha.
ne može, minus jedan, jebi ga. Slušao stream, da vidim lamba. Leti lamba. Dobar lamba. Kako se poruka piše? SMS. SMS pa broj. Ko si ti? Kako zoveš ti na server? Ovo je drugi. Johannes Gutenberg. Što šta fali? Pitam. Imao je na account biti, ali su banova. To jest, obisao. Vidim na level 6. A? Ovo je level 6. Pa, kaznom. Jesi ga kikao? Jo. Kada možeš duplu kaznu staviti. Ide za stream da vam pokažemo koju kuću da rente. Tako je, tako je, tako je. Najbolja rent kuća svi dođu. Tim Svatovaca čuva kuću. Čije ovo moje? Ne znam. Gledaj nisam, ne? Aj portao se nije od mene i onda uzme ga da vidim te. Ajde. Šta sam sad ja rekao? Šta ću morat? Ready. To gdje je? Gledaj ti lamba. Nek Panšer dođe i... Portao se Panšer pita njega. Pa da otključaš? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Uđa. Pozdrav. Ja sam Čale. Ja sam Uđa. I šta ti sad, Johannes, hoćeš? Johannes, kako skonto to izvesti? Pa i ti, ne rada ti je kuće. Ja, kako će se početi? Pa moram ja ozit, medjad. Ja, dobro, evo. Ajde, ja ću potat. Pa znam, znam gdje mi je kuća. Izvinjavam se. Ajde, portajte. Gdje? Što si ti izaš iz auta? Da vidi kuću. Da vidi čovjek kuću, hoće da vidi ovu rent kuću, najbolju rent kuću na server. Ne valja to. Dobra je, brate. Ne valja. Pravo dobra. Ne valja. Čuvaju svatovci, jebno. Nema, ljudna. Bolje od Jakuba. Ja ti ste ti svega. Panuši, panuši. Što? Žuti, gdje si? Nemaš te krasti osmet igrača, a moj auto. Jebi ga. Ja nikako, ja uvijek dođem ti uveče budeš. Pa kad će biti, ne biti u podne. Pa ja. Ja ujutru pa ja. Nikad te ujutru nema, bog te. Jel bi žuti? Što mi čovjek? Nije. Tim bolje. Uzla. Kaki, ja sam iz Čikaga. Zavi da oći. Lizi smo. Pa to je tu odmah, kod ovoga prnjavara, to je tu 10 km. Da, da, da. Eno. Ne mere, sam pravo. Pančer, gdje je? Šta je Diego ošao to i pisao fakultet? Aaaa, programera. Eno ga, vidio sam ga u AFK kanal gore. Ma AFK skroz. Zamijenio za drugu. Mijenio, mijenio. Ali koliko vredio na kuću? Ne vredi puno. 500 milki. Dam ti ja za nju 200 kuću. 300 je dogovoreno.
pietera, matti mia. Žuti, što se ti zove žuti? Jesi ti žut? Ne znam. Žuti, valim ti kruti. Šta je ovo, niko nije ovdje, da munim auto. Kako ti zoveš? Ko sad se tako? Ja. Dobar nik. Šta? Bašer. Bašer, staniš. Staniš. Gdje jesi im? Nemoj noga staniš. Hvala. Slučajan. Stigla mi je plata, ljudi! Ljudi! Moram izađi, vs. Hoće neko kupiti? Nemoj trail, ne radi. Baciklo za jedan... Još ne radi. Ne radi trail. Neću baciklo, imam. Stvarno. Hoćeš sam čeza za 3 miliona. O, jeftino to nešto, da nije skam. Pa nije ni... Sve poroplo svrpe. Ne vjeru njom. A, ne bi ja to. Ja sam najgledniji ovdje. A joj! Panšer treba motor, izuzmi sam čin za 3 milke, jeftino. Imam ja motor. Imam ja motor. Imam ja motor, češće. 3 milke, evo. Saš vidit. Ajde. Imam i ja. Aj, čiji je lepši, sada nije. Ne glasaj, gledalci. Aj. Moj je lepši. Gdje ćeš ti na ovu mašinu? Ajde idemo se ozika. Ajde idemo na crtu. Ajde na crtu. Dole do raskršnice. Ajde. Kako ćemo, kad ćemo? 3-4 sat. Stani ljudno pa... Pa rekao se. To usta. Sad će svaki i mastera. Ček. Sad čekam, sad ćemo imat prvu trku. Kako će, dobra. Gotov sad. Zvaću Muđu. E, poslao sam pitanje, sad čekaj. Zvaću Serbijana. Ja ću ja sa što ne. A jebote. Koga još znaš? Ja ću Cile. Mislim da sam brže od tebe. Kovalsku. Kovalsku. Dule, PCX-a onog Duleta. Da, ja. Ne kosa crta, da, ba, portal se kosa. Ja Evo neko odgovorio. Pipa. Evo Tixi, evo ga. Pa trka. Moguće mora čak uđu sutra. E, sad. Kako ide mašina? Ja ne vjerujem. Leti mašina, ubio sam te znači. Saba. Cheater pola. Uske lako. Uništio ga baš tako je. Cheater. Sve po... Pravili u sve pravili. Evo kako šta ima sve kao. 75 idem čoše. Kako si ti brži od mene? Proti, ja mogu i brže, gledaj. Speed, ha? 110 ide. Ne mogu ga da bi ljudno, u mene ide 75 max. Lagano. Evo, 75 nizbrda, 90. Jeste pogledali trku na live, bro? Lagano, aj partaj za mene, Nero. Šta je live? Šta je trka? Trka li se aj Nero? Live je trka. Ovo me kopira, jebo, maj. Opel Astra F, 96, nabljao to svih vremena. Aj ti uđi se, da se gotamo do stanšera. Ajde. Ti si
si stani se. Pozvam još jednom. Ajde. Ajde, Johannes, uključi. Hvala, tu će sad. Ajde. Pa gdje ste, Johannes? Čekaj, čekaj, čekaj. Ček, ne odbrojavaj. Ček. Olu! S čim se ovaj Porto Boga ne ubio? Kojim ovo si? Šta je ovo? Ode motor, ode je Hane. Nije, tu sam. Džus. Upravo še. Što nosiš ovog ba? To je banan, koz brat. Koz... Otkud te, otkud mu to? Kamion. Logično. Da, namisli da še ne mogu da stopim. Pa ti zgore buk te nebe, evo krešava nam. Eto. Nije, dobro je. Eto. Stani, kako da stopim? Nije. Stani, bala. Imam ja ljudno način. Ovo mi reci, ba. Ovo mi reci, još ga spustim. Ne može više. Stan. Vrat ga do Beograda, do Beograda ga donesi. To je to. Spusti sam sad. Lej 3 kuca, Johannes. Kakav. Šta je ovo, PG? Lej 3, bolan. Nije PG. Pa viš nema prikolca, kako će biti PG. Čekaj, možeš prikolca jesti? Pa kako ne možeš? Jesi ti kucao li, Johannes, ja ne vidim. Ti, nije, kod mene letiš. A? Kod mene letiš. Kod mene letiš. Podam šta, podam. Eto sad ne. Sve je dobro. Aj, ja vlade pita. Gledajte ovo. Kako ide mašina. Rent 10 minuta. Majza, negdje bogati bile. Svo mi glovo, pokisla. Gdje ovog iza nas? Ovo će znao. Da, ajde, kupite raj, da nas puno bude ovdje. Čekaj. Aj, stanuš. Aj, reci svi, svi vipovim se portaj. Moram reći jedin da zaključam. Živo jedin, bogu, da. Puštaj to. Menera prođe kroz ovo. Lagano. Pusam. Kupio šraje. Oda na pijac, mogu svurao iz pijace. Ajde. Sada kad mi zabagao ovdje druž. Ovdje mi je PS10. Još šta? Rosa, ne smijem Rosa, biješ. Ovaj s biciklom ušao, brate. Ne smijem Rosa, bog te. Gledaj, brata. Ne smijem Rosa. Šta ne smiješ Rosa? Ček, moram ovog brata još pustit. Moram ovog brata još pustit. Ajde, puštaj. Moram bježat. Ne smijem Rosa. S ovim.
Ajmo, Davide. Sad mezi ne, sad čekao, jebi ga. Ne smijem lose. Kad... Evo, Sava, za malo. Ček, od ovam do... Penjte sad, ajde. Ma bijaš balan. Nestašte, evo ovaj skru. Pa i ti s nama. Više ba, ja vam zapalio ovoga sad. Ma morao sam pobjeći. Pa ja ti ga zapalio. To si mi zapalio. Nisam slučajno. Ajmo malo braći prikupiti. Idemo. Druže, FPS mi je tamo, znači bož. Jebem ga u usta, Edvine. Tu je. Sad će mi pisat. Kako da zostaje na jaciju? Enter. Alo. Sad se tako ubrati. Probaj to, 100% radi. Sve zaustavlja. Aha. Sad nema kola. Jebo ga, lijed. Ide vam Lexusa. Supreme Lexus, hajde. Jel pokušaj ište kad ti struje kabel? Ja, ja. Da, to bolje. I to još bolje. To pomaže, da. Ne plati, tračim se struje. No, ja ću im sjed. Gotav ih sve. Pente svi na mene. Što rad, tiksi? Gubi ga. Loš mi šonis. Požalj neke pare. To je sad. A on može voz PLS. Olo, ljudno. Ajmo snimat gore u kancelariju. Kako da se popnem, ljudno, spusti mi dole. Probaj bunny hop kad uličiš. Ljudna se popeo na mene. Radio. Ne znam šta pokušao, da. Uj! Što promaši, Bože. Ne znam on spustit. Ja sam ušao tako, da. O, bu. Eno, smakim. Tamad ja skočio. Pa ću se ja sve izravati. Gledaj što ode. Daj, sad smo svi na mjestu. Jo, loš mi je, buke, loš mi, nemoj tako, bro. Nema ni panše para, vidi. Jesu to u poslu? Da.
ljudi na live ide bez smrti. Koliko imaš? 3-4. Pa dobro. Tu smo. Ajmo, gas. Ovo je mene malo će izrad, ovo je loš mi. Šta je eto? Čovjek znači ja im ima. Ko? Imam ja sve snimljeno. Puca čovjeka u autu, ja izađem iz auta i pogodi mene. Kasmento. Da, je loš mi još te opuka. Pokaži se. A opet sam spao dole, šta radi ovaj Edwin Buga nebija? Eno, sad sam ja dole, sad ću gotati do tebe. Ja u organizaciji, kom je ovo? Top. Evo poslat ćemo loš mail, koliko ćemo poslati? 200 kao. Ajš, milion. Pa nemam ja pola radi od nama. Često. Često, pa da si. Eto, poslao sam. Često 50, kad ti rekao tako. Stan. A u stvar ne vaziš ti. Hodem, Đule, Boga ne bi. Što si ti poslao? 200 kanek ima. Što bat, brat moga? Aj ovako, ajde. Ušao sam, pokovaš se. Ovo Đule neće uzeti 3 godine na kamion. Oće, evo uđe. Đule Kostić. Opa, ovo je neki znak. Ko donira panša, dobro je pozdrav. Tako je. Ko donira meni dobije kurac. Tebe je zbranovac. Meni dobije dva. Ko donira meni dva, pozdrav. Može neko do mene, brate, ostali ste na pravi dan. Bojana. Ko je Bojana? Evi Bojane. Gdje si Bojana? Stan. Kako on dođe? To je loš. Gdje si Bojana, Bog te? Ajde, prihvat port. Uj, jesu ti. Šedi. Puši mi na ruf, ne znam ne pisat. Pazi specnih na generalno odgovor. Ajde panšu. Če si ti završio? Gle ovo. Pa nemaš sudno s motorom. Nešto leti.
Lažem za sobom, ja. Meni je sve stalo, znaš. Mi se vidi malo po tebi. Evo i mene, čuče. Otkud tebe? Zad i meni sve stalo. Meni je sve stalo, sam čujem motor. Kod mene je ništa stalo. Kako duđe u motor? Jel se skinuo? Ajmo, kako li si? Vidio, evo ga. Ko je ova kare? Ajde, ovo je malo. Gdje sam sad? Šta je napisao da je da ovo? Ušao sam na sad ovdje. Ovdje mi pišeš pod G. Moram pisat malo šta ću. Ko ovo dao ostati? Kako je ovo dao ostavku? Ambasador. On već 3 sata traži da. Jesi ti na kamionu? Nisu. Što nisu? Porto vas budala. Gdje si ti bana bog te? Johanes, ulaz. Ne mogu, brate, ne mogu. Pa malo je bi ga morao. Ne mogu izaći. Task manager. Ko sa srca kuže. Oh. Ctrl, alt, delete. Ej. Ja. Komplikovano, brate. Nih. Dođite kao na organizaciju, grmi. Ej, mogu ući, upao sam. Upao i ispao. Marcelo skinuo onoga, kako zove, Helpa. Marcela. To je moja rank peca. Je skinuo tog Helpera? Da, pola. Šta je ovo? Jebem ti. Šta ovaj radi Boga? Gdje ste ba sad vi? Evo nas. Kod Valos. Ne znam. Šta je? Ha dalje. Kak si ti ovo? Da sam te jedan 50 milijuna. Leo 50. Jebote, le, daj ovo. Ljud moj, imam tačno 50 milijuna. Opa, malo, eto. Čovjek mi donirao. Pozdrav za Hadelja, brata mog. Ne psuj sunce, ti klesa. Zvači ga okuma.
O, nisam dobro napisao, ko se zna. Koji sledi? Šta vam? 184. Da, nek. Ček. Evo ovako, nisam bio dobro napisao. Ja opet spada. Odvojeno, odvojeno, žuta. Eto. Eto. A ja sam zabao ispod kamiona druže ovog. Nije kamiona ovog čuda. Gdje se sad ma pusti nas kraj, spali smo svi s kamiona. Te pomjer se malo nero desno. Jebem ti boga da sam imao. Eto. Jebem li ti sunce mrtvo. Ne psuj bog te. Mora da svako brzo nervira. Ja se izvinjavam. Šta? Ja mogu što da si donaciju folio? Kakvu donaciju? Posao sam ti u Parizu. Pa ne mogu druže stići, ne stavim. Jevlo te solce! Ti nisu... Ti sluz, 100%. Ti sluz. Meni šalji. Ti si lud. Ajde, ne. Ti slud. A jebote ga. Gledaj orbita, brate. Otkud tebe, brate? Orbite. Lej 3, lej 3. Ja ne vjerujem. Ljud moji vlaste. Imam, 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 imam. Za nagrada. Ne vidim. Ne vidim te na live-u nešto. Nema ti par, jebo te live. Kada on snima live. Išao najbuđa, da znam ja. Evo ovako. Nagrade u toku. Pa sad imam para, ljudna, sad mogu. Pošalj meni nagrade, pošalj meni nagrade. Moraš se javiti u komentaru. Moraš se u komentaru javiti. Ah, bože. Šta je komentar? 200k ljudno. Ja nudim 300k, šta će sad? A nudim 3 miliona. A otkud ovaj vodci, Natkan? Daj moderatora ba na... Ne vjerujem ti. Bada, ne vjerujem ti. Jo, brata. Da još šalje. Ne boj više da ste previše sposobno. Ja nisam neko prima pare, znaš, ja uvijek dam pare. Pa daj meni jebot. Pa uđi, na live. Pa jebote live. Ajmo ovako, ajmo ovako. Ma, dobijem. Šta?
Pa ovo će pa švet. Koliko? Pa ovo će pa će švet. Ne mogu ti ja reći. Ne znam ja ni kako se zove kanal. Eto, sad će kikat iz organizacije. Sad ću te kikat. Stan. Pa nemam puno balan. Jesi uspio se popit? Ne, ali 60 miliona. Nije moj odnos sirotnja. Popravljajte prosjek, sad će to neko fiksat. Ja me to provočio. Ne. Orbita krenje slat, najbolj. Krenuo je. Jel. Sada. Što za ljubu partaju. Što ovaj kod ovdje se ne može portati dalje? Ne smijem ja gore, to je već PG. Cena 6-2. Ajde. A kad ne? Pa X. A to je ovo. Pare. To su nagrade. Napišite ovaj dipić. I su... I pazite sad. A jebo majku nikad ući. Šta čekaš toliko? A slika, ajde. Evo ga. Ukide me neko. Bip poslao para. Kadović. Čije Kadović? Aha, sad će. Zini da ti kaže. Baš reći šta se ja reketu. Ček, 7-6-4. Glava je ovdje. Pa pogledaj... Moj bođe uć, jebo te opra. Sad ću kad balan. Tako je sad. Ja vam napisao ovaj div u komentara, da nije nekakve para, koji ih ćem. Gle ovo. Evo ga. Eto, brate moj. Kanal. Bajx. Kako B? Bajex. Bajx. Kolaž. Kolaž. Paula. Je li to famozna? Je li to koja to? Evo ubio me neko. Ovdje. Ubio me neko, bogam. Ne može se zaportati do mene. Ubio me neko. Ja letim. Kako ide ime? Kako ime ide? Ide ime je bote. Baje X. Baje X. Aha, X. Da. Brate, vani. Ide pisao KSS. Kak lupi smo to da sad. Leva. Aj vidi, 7. Kuraca. Leva. Molim. Potućemo se. Ja sam Alma. Alma, izvinjavam se. Gdje je ovaj brat Edwin? Gdje je Mjero? Evo ga kremen. Tu smo se, ja sam sportaj. 8-4-0, ajmo. Da, da, čujem. Gdje ćeš sad? Da slušim poču. Pošteno. 8-4-0. Ovo je brat ima para, a traži od mene para. Koba? Generalno odgovorni. Čekaj da vidim, da vidim. 1-8-4. Aaaa, ušao čovjek, eto ga. Ušao čovjek.
Poza Sampdori. Evo i ovom čaku. Suboj lajko, brate, šaljmo pare. Poslao sam. Poslao sam svima. Na 1100. Ti si meni poslao. Ti nisi dražio. Jesam, evo, to 84. A šta je ovo? Uči mi računati. Jo, najveće, najveće orbit vraća, ovo me doniruje, on je vraćao. Evo ti lajk. Pa ti si jednom tražio, bilo je po milion. Ček, moram. Ajmo malo. Koji ID? 747. Nije mi izbacao na ekran. Gdje na ekran? Pa kod mene. Pa ste i se subo. Ja ti govorim. Znaš ovo kad se ja subo mogu? To što je svine. Joj to. Vjeri fanovi. Ček. Mitch Hawkinsa. Koji je on rank? Sada kad se lik sjebi. Oh, nemo šta. Damn it, please. Dao sam tebi. 4 miliona, to je to. Da, još. Punisher. Šta je? Sub još 1-2 miliona. Ovo ćemo ali gubit i gotovo. 9-1 mogu. Stava je orbit, misli ima neku stvar, jel? Ete ga, prati, boj. Ubit će me ovaj lik, da ne ova. A ubij me čovjek, znači bož. Gle orbit. Gle orbita budale. Gle orbita. Alo, bolan. Ubij me lik, ljud moj. Ko tebi ba? Nije, nema se usta. Ubij me čovjek, druže. Samo si milio dao. Hoćemo, hajde si. Ok. Ola i la. Nero. Jesse. Eto zi, brate moj. Paniša, nije. Šta? Tiva. Šta? Koliko mene odzvanja kod nekoga? Kod? Ne znam koga. Orbit, brate moj. Jel Orbit na, uopšte na TeamSpeaku? Jesu. Ti slud, druže. Ti slud. Ja te moram vraćat ovo sad, da. Kupiš, a ja sam poslao. Šta si ti poslao? Maš uha, ja nera poslao. A lik je lud. Prvi stream sam poslao, mislim da se te se zvona. Ali nisi se zvao Orbit. Ja, Faris Pau bio tad jebik. Opa. Kak se zvao? Faris Pau. Muđa. Znam ja tebe čeće. Pa znaš je bio organizacija. Znao li ja tebe? Jelovo na jo. Jeste, orbit. Ma nema, ljud ulazi. To je haos. Aj trkamo se, panče, aj trkamo se motorima za 60 miliona. Ne može. Dom! Joj, gledaj, brate, orbita. Nećemo. Ja imam najjači motor. Mami, ja najjači. Joj! Spavno 8 bicikla. Svi motore. Spavno 8 bicikla. Sjed kod mene. Sjed kod mene. Šta je ovo? Gle ovoga. Šta je vas kod mene? Gleda nas već na motor. Kak ja sedim.
otišla. Bilo je dobro. Fino ti je rekla Panša. Gle, Milca, Milca banovana. Ko je to? A Milca. A jo, promašio, gledaj ovo. Hasbula promašio. Aj, nudi, nudi onaj, ovaj čamac. I ja, ali poslije banao Milca ova druga. Da. Želi me. Nisam te čuo, jel? Šut Marcelo. K'o je napisao? Što ti portata? Šta hoće ovaj loš mi? Loš mi, brate moj, šta hoš? Šta mi se? Ima je brat otvorio organizovat. Jovan Četnik. Pa šta trika paš, ovo je za tebe sad. Ajde. Nisam. Sam da se popio. Sad ga čovjek popije. Hajde da vidim. Ne može to tvoje ići. Stan. Nije to to. Sad će vam to opet. Oj, neko baca aute vamo da pet sada. Ne možeš to sti. Mogu, vidiš, vidio da mogu. To! Pa ja. To je PG. Nije, brate. Aš jes, brate. Ja bi to isto uri lepo radio. Znao. Šta čovjek mu rade? Ajde da vas vidim. Holu, holu, holu. Pa ne, tu tvar ne može se zvrnuti. Ovo je najjače nešto, ba. Nisam kriv što deri. Telefon druža. Je samo zvuk upasio. Šestdeset šest kilovata. A da ga popraviš? Ajde da sjednemo ovdje. Ajmo. Šedi. Ja iza sjeda. To je to. Prizemnička pratnja. Nije Ramsa, je ti oženit. Ozbiljno. Just. S orbitom sam ubrao. Ej, jebi. Ajde ti s Johannesom. Ili s ovim. Loš mi. Nemoj loš mi, ja. On je loš. Jedino da raskinem sam. Pa mogu s malo, ono znaš. Mogu sam, mogu sam iskreno. Aj vod nas vjenčavanje. Aj idemo na vjenčavanje. Aj Orbi. Jebi ga Orbite, brate, ovo je šta da ti kažem. Nisi me slušao, nisi dovoljno. Ukruo sam ženu.
Pristala je. Rekla je da. Čujić? Ništa, evo. Moram skriti dodatke. Što to? Pa da budemo odijel ko čovjek fino. Pa ja ću dodatcima. Ma neće, ali moram fino da to sve bude po PS-u. Moram vidjeti sam ja. Orbit, dođi tu ovamo. Nisam vjenčan, eto, ja sam čovjek samac. Vjenčanje 588, jel? Uspješno ste se razveli. Pa ne mogu ja biti svjedok, ljudi, ja sam čovjek. Ja sam mlado ženja. A ko je kuma? A što ne piši ime kuma? Piše, ja sliče, ja sliče. Koji likov? Evo zovu me ljud. Ženo moja, ajmo. Alo, ovo je gej brak, ola. A ja gej brak. Pozvi nas da testavamo ispred kapije. Hoće test neki. Pozdrav. Pozdrav za Kristinu Stojanović. Što me nazvala. Veliki pozdrav za nju. Ajde da vide ljud kako izgleda testanje. Nemam fiks. Ajde da vide ljud kako se to testa. A znam. Gledajte raje od. Ako su namiki nagim, samo ih ubac, namik. Ne može, ne može ljudno bez testa, da mi je brat rođen, ne može. A moram ja testat. Ne može. Da je paniš rakun, ono, ono, drugo. Gdje ovog drugog što ne ide, znam. Vidimo. Ajde. Neće mogu puno pitat, ajde. Evo ne mogu će ovo, evo testam ga upravo. Čovjek piše. Ne znam šta sam ga pitao uopšte.
Hvala Kristine. Hvala Kristina. Živa bila. A je vi ga mora nekako namucavati. Nogi bi novik. Braća. Je, mogli smo, boga. U 10 sati zona, ja. Šta fali, viš tega nas je? Tajno, var je da. Je, a mogli smo je var. A? Oš var. Sad ću vidjeti. Ali ne, ne da ljudi vide kako slabo pucao. Ja sam još gori. Na F si napisao, halo. Ma na F, ja. Pa da vidimo će, pa dobro, ali da vidimo će. Hoće ovaj Federico. Aj, šalim. Aj, brat. Ubaci Gokija. Šta ovo, kako se, aha. Ja, orbit koki, još da znam. Koki je kao prije. Krešan, krešan. Koga ćeš evo u koki? A? Stani, krešalo mi sad. Ostavi da mu ubaciš, ostavi mjesto. Čekaj, Loki, Orbit, ti i ja, znači još jedan fali. Ja. Nagiba da ubacim, a. Možda znam čekaj kucat. Može, hajde, valjda može. Bacim Nagiba, jel Nagiba i mene još ubac, ja sam ušao. Eto. A sad ćemo vidjeti. Ivak izgubimo. Tok, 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 tok. Bježi jebote s ovom bori. Yeah.
što ja debil na trojicu. Spadao ja ljudna u konika. Ljudi, nemojte gledat kak ja pucam. Inače, ja znam pucat. Mislim, ne znam, ali. Ne ima šanse ljudno uopće me kuzit. Gubim 8-2, alu! Nero! A? Šta radiš tu? Ruka. Šta sam se hodin? Skripta me se za 100%. Čima ne mogu lika pogoditi. Alo, ljudna. Pomaj, pičku. Pomaš te bugom, da. Helikopter, helikopter. Ne imam šanse ljudna me pogađa, sam tak. Ma ne imam, bok. Koliko da pomara imaš armaci, imaš to nije realno da je meni toliko. Pa nije to puno druže. Znaš koliko likov imaju na. Ja sam sirotnja za njih, koliko neki imaju. Nema šanse drugoš. Pozdrav za Nado X87. Veliko, ovo da lijepo. Ajde, Punisher. Stani bolan. Ma ne ima šanse, niko me pokosiše, znaš kako. Da ću odbrate, sam da završim var. Samo var završim, da imam to. Ja ne znam pucat boga. Ja ne znam pucat urmaj. Ko je ovaj Neso? Neso je neki naš lik, valjda. Ja nemam pojma, prvi put ga vidim. Ja prvi put vidim da je organizator. Neđajde.
nema šanse, ljudi, upše me ko zica. Ko zica me, ljudi moji, upše. Ja ne znam šta je ovo. Ja stvarno ne znam toliko pucatilo. Ne znam koga pucu druži, njih trojica me ne upucaju. Nema na temu je pucaj, fali nam jedan. Fali nam jedan, ubac nekog. Evo Goki ja. A Goki je livo. Ljubo šta ide, gdje se je. Trojica sam lov. Vidim. Ja sam jedan gubio, ostao je Arcanela. Arcanela ubio, ti si im klinao A. Ma ima nešto oblast. Ovo stiga, ovo te lice. Iskuca me moj lik. Znači, sve viš tu koje je. Nije dobro nikako, ljud moj. Žena Bina je kako si zaradi toliko para? To je ljud moj poslovna tajna. Dobro, smajali smo malo. Nema šanse jednog pucanca s dvojicom, to je haos. Kako su me ubila ova dvojica majket? Kako? Objasnite mi ljudi moji kako. Ja ću biti najgori ljudi moji. Jebi ga. A ovo s našim bovog te. Pucam naša. Jebim, ti miši maj. Kako? Ljudi moji, ja ne vjerujem. Ja ne vjerujem ljudi moji. Ne mogu ga do vas i odmah do njega. Hajde. Ubite ka ruđa, rugam se. Ne mogu ga pogoditi je... Pa dajte kome reći leđi, jer trojica me kucaju. Amen, tri. Ja ne vjerujem. Ja ne vjerujem, ljudi moji, ovo je strašno. Sad da se ovaj var završi. To je strašno. Ja ću biti najgori 100%. 100% ću biti najgori. Nešto ne ide, ljudi moji, nikako. Glava je u gdje iskočila. Al kako me ovako pogodi, meni to nije jasno. Kako? U letu me pogodi. Znači ja to čim.
baci mene. Aj, nađemo se. Naćemo se, ljudno. Testam ti. Provođeš što je tu. Jel' tamo? Tri ubistva samo! What the f***? Kako? Nije mi jasno. Ovo je strašno, ljudi. Ovo je strašno. Misliš to lik propade? Da ga provjerimo. Uf, dobar, dobar. Imaš, šta se... Ne znam na tebe, ljudno. Ufft, hajde. Hajde, gledam sam se. Čekaj. Oružje. Kako nema oružje, ovo je baš. Prvke, daj me se krte. Hajde ga vidimo. 14 level, ne može brate moj, izvinjim. Ma neće, abala, kaga. Ma nešto ne ide. Ovo je lik već piše, velkom. Dobar, dobar. Ne žudio. Spori ste, spori ste. Ovo je brat već piše. Izvinje, brigadine. Ne smijem. Ne smijem, brate moj. Da. Ovo je brat moj dobar, on je od početka sa mnom, ako će rupat na krpa. Brate moj, dobar brat. Poštujem. Izgin će tebe Bog vas ne ubijem. Mogu poslati sluka, napiš ID. Napiš brate moj ID, ide sluka. O, neko puca. Nije no brate, ti kod mene nevidljiv. Boga, vidi se sam skateboard. I kapa. Aktor Jan je 75 miliona. Jedan je. Ne vidiš. Jode, Marcello. Kiku ga ja. Neće na ne uči. Evo je.
Alo. Nemam četula. Evo, brate, Kastakos. Skroman. Kastakos skroman, eto ti milion. Milion za tebe. Ko kuće? A, fokus, brati, boj. 1-9-0, a, fokus. Opa, 9-9-3 igrača. Ima igrača, bo. Ajde, vas pripremite. Kako ovaj ušao? Ja nam, možda ima free joint. Nemo ništa spominjat, pa da mi sumnju nije. Nemo ništa govorit o meni, pamće, 0-4 sam, živim, neđe bubi. Važi. Kad neko pita. Postavlja oglas, jebevce. Ne znaš ti kako se zove. A oglas to ništa. Ja sam, brate, moj, laj sam. Neko zbog nisam čuo. Dok ti isi. Red sve informacije. A ti staj 190, jes brate, dubos, jes, jes. Evo, idem odla. Stižem do tebe. Gotovo, jel. Jel, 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 jel. Da vidimo, brate, koji je sleba. Jel, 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 jel. 23. Ajde. Ali nećemo ovdje, nećemo brate moj ovdje, nemoj blgat brate moj, nemoj da blgaš, idemo negdje, gdje da raj, ne mogu te utestati. Šta je ovo? Da ne možemo biciklom nikoliko. Sačekaj, čekaj bite, sam testam ovog, ali ne mogu ovo utestati. Ovaj hoće dozvolu od mene, tako je skobar, tek u šurku. Ajde, jo. Čekaj bit. Mogu sred grada testat vika. Nije, no ti si pristo. Neki biru svipira. Biru svajper kaži, ripati da sam priznao dozvol. Niro kaže da smo ti dao dozvol. Komi, vred, nisam nikom dao dozvol. Birus. Reći mu nije Niro dao dozvol. Sam zekut. Gledaj, Niro svič vam piše. Ček sad testam lika. Ne ozaj, nemoj mi stopi se, samo reći da ti ne daš to. Ma nisam ne odgovorio. Pa sam. Pravi. Znači uvijek ista pitanja pitan, meni je to nekako, uvijek ista pitanja. Lagano.
Orbit neće welcome. Ne? Šta hoće, šta hoće Orbit? Orbit, da. Hoće dozvolu. Hoće dozvolu, da. Za lidera, kod mene imaš. Imaš ili panaša? Joo. Sad doznam da radi, pošto sad da nije. Hoće tako, na, dozvolu, sad ćete pitati. Mene... Evo ja došao kod mene. Ne mogu vidjeti skinove. Daj, ću vidjeti kada skinove. Ajde vidimo. Ajde da vidimo. Novio Iver buf. Budući. Budući. Jo, jesam ja. Jesam ja glup, druže. Sjebao sam se. Sjebao sam se, druže, Max, sad. Brat, mga ako zavljati. Baš sam se sad sjelo. Koji danas zovem, Srida? Ja, već Srida, brate. Počinu bilo. Da je ponedljak, pa haj. Neće reper ona biti lider. Pa vidim ja da neće. Zamijenim za tebe. Pa bolje nama, nama dvojica. Grmimo. Jest, dok ti ne dobiješ minus. Pa već sam dobio minus. Neki auto, brate, da kupiš. Pa ne znam koliko imaš para. Aj, šalji 300 mara. 300 mara? Šalji 50 miliona, pančer. Nije, brate, moj. Pa govorim, pitan govorim. Da vidimo razlog. Če nek mu vidite da to zvo? Ako ti se dobar za vaše najbolje rank 3. Nije, ali mogu ti brate tak davat rankove. Jesmo ti dao dozvolu? Ne. Šuti, ti da šutiš. Ne ništa će reći. To je ono Hasbula, Hasbula. Je ono Hasbula? Tu je neđu on, ajde da vidimo. Nestale, ajde da vidimo. Šta bi? Rekao sam da tebe prvo pita. Jel došao god? Evo me, blica. Vidi, vidi. Kako mga? A mene što govoriš? Pa ja sam slučajno. E, rekao mi Panšer, ja rekao voleo bi don za lidera, on kaže da pitam tebe. Pa šta ćeš reći? Treba nam takav lider. A? Da li da mu damo? Ajde ovo mu dozvol, ne vidim kakav će biti. Ajde napišemo neku uđete se. Ako bude neki, neko dijete, lijepite. Mislim ono, ne dijete, nego. Pa znam, na šta misliš. Šta ako čovjek hoće da... Šta? Ivan da ide iz zone, da... Diže euro gdje može. Čekaj mene, hoće ja da budem tu. Brate, sad sam na laptopu, a TS3 mi je na kompu, ali mi je zauzet. Ništa mu napišem kad bude oduzet uđe.
A prava sam Srbijan, da ha ha ha. To ne čatno piješ. Uz brate TS3, uz Slobana Nadox. Nadan. Gdje si Nadane? Gdje si Nadane? Nadan. Šta ima? Evo je bilo. E, ovo bi di bao. Ako si TS3 mogu sad vam, možu brate vam uđi. Puls, 7-7, šifra. Ovo je attachment zbog akvarija na skin. Koji je attachment sad? Evo, gledaj kuša. Aha, naravno je skin. Šta? Sjebom se attachment na novo skin, pod skin. Jebi ga, mogu ti da dati novi skin na koš. Koji je R0? Ja. Ma znao me, a šta ti dati? A isti je skin, ja mislim. Nije? Nije. Jes. Jesu skin, isti je. A dajte neki var. Sad je bio var. Ne znam mi to igrat. To jest ne znam Panšer igrat. Pa ne zna je bi. Pa nisam ni ja vaš sistem. Hoći tvar, a ja vas sve ubacim i ja izađu. Dobar skin. Pa li hoćete? Moraš li ti puta. Ne moram, što moram? Ja reku. O, snajper, dobro, znamo da imam snajper. Evo ga tako. Evo ga tako. I, evo može Discord kaže. Gde? Može, pita li nešto vas? Šta pita? Evo može Discord. Kakav mora Discord? Hoće Discord li. Discord uđi samo na kuđu prma. Ma samo to si tri. E, uđi ovaj de tran puncher da pokažem fazom. Šta? Uđi live event. Čekaj, nešto ovaj hoće. Upadajte live event pa, brzo. Ček. A nije ovo tu, a nije veze, uđi. Ja sam se deo onaj na... Ovo ću li ja? Ovo je ne. Ne, ali si. Pa sad kad dobijem joj ovaj event. Ma neć, niski raz. Aj, joinaj se. Ne volim, ajeć. Šta fali da? Trča pala. Evo me. Da streamaš? Ju. Pa gledam na telefon. Pa sam imao keša, pa moj se pomijen. Trebao ušćiti gume. Na audio. Ljudno, a znaš šta mene učitava teksture sve? Evo spao sam. Hoćiš ti modove? Ne. Spao sam, ljudno, znači baš. 6-5-6, nisi ti? Spao. Nisi ti, brat? A 5-5-6, evo baš nisam dobro vidio. Evo ga, brate, bovi. Eto me za sekund. Eto, braćom, eto me za sekund. Sad nešto. Riješi. Ti mogu uzeti sefa.
Puncher. Ja, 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 ja. Evo me, tu sam, tu sam, tu sam. Ko Afka, ko Afka? Afka, Panšar, u helikopteru prema vama. Nisi to dobro vidio. Nisi, brate moj, dobro vidio. Ha? Gdje nam je ovaj? Nadan, ne idem. Johannes je tu, Johannes. Ali ne mogu da skinem na laptop, jedva radi, bio sam prosio kolu i onda koristim isto story. Da mu ne dam brze da to. Ne može to tako brzo. A jebi ga brate Bovo, nije, ne može to tako. Ne mora. Ije moj stvarno, šta znam brate, ovo neki sa YouTube-a, nemam pojma, ne. Vloge veze nema. E, bez sluški odzvanj, da znaš već. E, čuto, nije mi jednom krešao sam. Meni je sam, sam se dva rušao sam. Možda ih biciklom pokupi. Ko je ova bu? Ano? Viš to brat fino slušao. Nemam šta brate. Original kaš. Što? Više nije to para. Šta? Koliko da te pošaljem? Ne mogu stati ništa. Iza leva. Aj sad Panšer stavi dole. Stavi dole kad zove. Brate 50 minuta. Slušaj. Šta 50 minuta? Stavi top donata, paže, Nero, da se znam. U opet. Top donations, Nero. Možda dozor lajkako da sutra uđemo u test 3. Pa neko uđe u test 3 pa ćemo da dozor. Naden, bro. Dva glave ubrati kolika. Ja već počeo pisat kad pan šer pokrije ovo. Tako je, braću moja. To je to. To je to, spam, tri lika. Ko stavio sam da je... Ti izlogu. Ne. Evo ga taco. Evo ga taco. Što treba na te stream? Tako.
ono, kako će bez TSU3 biti lider? Ali imam TSU3, mogu odmah ući u kanal, ali ne mogu pričati, mogu sutra. Ne bre bro, sorry bro. Gdješ ti to paš? To je tvoj biznis. Jesam bez obrada. Znaš koliko mene likova pitao za to smo? I mene isto. 100 ljudi već pitao. Šta ta što reper neće? Reper bi bio najbolji lider za sam. Što dosto? A ja on uzeo tec, jel? Uzeo tec. Nijem. Kaže, nije nikad držao tec. Hajde, dobro. Pa dobro. Samo je trebao javiti jebote da ne čekamo ovdje. Ajmo da zgodimo potencijala dečka. Zvi da mogu ostiju uzeti lidera. Jel brate? Odo ja u VIP balansu. Da se... Lamba. VIP baza. Ili džipa? Neće. Gledajte vi ovo auto. Bože auto, motor. Gledajte ovo motor. Gledajte ovo auto. I šta to? Nemo mi lamba uzeti. Panser. Red brat moj. Da, da se zgotla, će se pobjegao jebo. Da, brata, djel. Odšao po lambu. Nemo idem uzeti aj ti po jedno ovo. Ti uzmi ovo ljubčasto ovdje, ja ću ono do. Ajde. Ti još. Ajde. Ja to kucu sam. Smijaš sad na crtu? Ajde. Dokle? Pa do... Do semafora. Semafora, hajde. Ne kaže orbit. Aj, orbit, jel dobro, javaj. 3, 4, sat. Kako ti brži pedere, ja vam prije skrenuo? Sad će mi u chat slizat. Ajde vidim. Ja li imaš krša od auta, bož? Iskreno, fuj brate. A kak ti nemaš gore, a ja imam? Koji? Pa kao haub. Ali ti to ne imaš. Imam sve bolan. Ne imaš jedna falet hauba. Vidite se, čitam motor. Pa i tebi. Men se ne vidi. Nije bala. Nije 100%, pa kako se kod tebe ne vidi, a kod mene se vidi? Meni ista, ista su obalta. Ti imaš ima neki... Ma ja sam neki ljeta, taj voz. Evo zeleno. Zeleno. Taco se portao, stani im što hoće. Hoće vam. Hoće dozvol. Dobro, znam tu. Idemo po RP-u sve. Gdje si tam stano na trotovar? Aha, da. Ajde na konja. Pa de malo. Samo moram za policiju bi u udes. Ništa, zovu policiju. Mam čila. Da vidite da imam, pa da se dopisujemo igre. Ne može. Da zovem policiju. Zove.
Zovem policiju. Ma zovem policiju, boli mamo. Neće bolam, dolaz vam! Imali smo udes. Zovem policiju. Ali nikom ne odgovara. Jebiga. Jel to lider odbio RP? Ne. Imam sve upisano u stream. Samo se igraj, samo niko ne zove. Niko se ne javlja. Već ste pozvali policiju. Sad ćemo pozvati hitno. Pozvali ste vatrogasce, oj bože, ja nas u hitnu bolnicu. Kak je ona komanda ono? Da, kod... da ti mene udariš. Ne, da ležiš na podu i ono da ti je muka. Kak je zove ta komanda? Neki li, ja mislim. Nije li. Čemu da pričamo? Kako ide ta komanda? Jelzin, ti znaš. Kada ti muka ležeš na podu, kako bude? Kako ide ta komanda? Ja, ali moramo li njega ULS napraviti sranje? Ajde. Ne moš uvode ljudno. Ajde, portaj se opština. Aj ti ko fol uđi u raskrsnicu, ja dođi ko fol s one strane u raskrsnicu. Ajde. Ali aj vam. Ajde. Imam ideju. Tako, a? A ja ću proći ko crveno, a ti proći ko zeleno. Ajde, ja prolazim ko zeleno. Čekaj da vi proći. Ajde, pozi. Krenu. Ajoj! Alo, bolan! Kolega! A crveno si prošlo! Degin! Kako je Martir? Kakav RP. Neću. Uzmi evropski potpis. Možda. Šta radi lider i Bulls? Šta hoćeš? To znači lider ikad. Oj, Bog je znala.
Pa kakav sad da dokažem? Kakav sad da dokažem da je bio udes? Bit mi udario auto. Šta hoće ovaj Nikola? Vibrot predsjedan. Što pojede? Već ste pozvao policiju. Orbit, vozi me, bježi sa scene da bježim. Brzo, brzo, vozi. Vozi. Nema, ljudno. Ne, ti imaš ti auto. E, sad će ja po RP ukrast auto. Hajde da testamo ispred. Vozite, Orbit, hajde vozi da testamo. Ne smijem ja. Pardon, stream. Hajde samo, samo portaj. Eto. Gdje si ti portao? Čuje ljud na portao? Vako, fullo, fullo. Nemoj, PG radi. Ma bole me ovo. Nije PG, nije niko video. Nije niko video. Ko su ovi? Ovi su sami. Sali, on je već našao. Nisam sam čezom i maramom u bazi. Sad ću ga proklat. Koji je, gdje? Eti ga, sam čez, li, desno. Desno. Trenđer. Ovaj salih je uvor, ne znam, evo propao sam. Bježi ovi sa maramom, ja ne pisto ovi. Neki testa, faš, pao bre. Šta će anji popit? Jo, nisu da testam. Bježi dosta s maramom. Gdje su, gdje su, nema razi, jesu. Eti ti tu, bolan, sam čez infernus. E, sad ćete vidit. Možemo pucat tam? Što ne mogu pucat? Pred našom s organizacijom, smaramo. Portaš. Ne može. Nic znao. Ide žalba sad. A neki ide šta će sad. Ima, vrate, moj dva minuta. Evo me nazad, pucam je net kuj. Išta, možeš? Koji je auto? Aha, LG, vrate, moj. LG. Ali za 1.4 već. Za 700, 800 kao. Nije, vrate, moj, ne moraš ti naošta ja radim, ja. Sam do doma. Pokažem ti. Ko smo ga bacili? Evo ga, skinuo maram. Dobro večer, molest. Nemo ga pucat. Ko te puca? Što lik mga. Ostva nije mga, mga. Dobro već možeš napisati ovak i onak. Lajla. Mjera se za ljubi. Nije sam da. Ba sam se upančio u curu za ljubi. Nije cura. Nije cura. Kad ti joj reče lik. Znači, ali nikad nemo i sad nemo polaž. Ma, neaktivnost, brate moj. Neaktivnost. Nisam uspio isput neaktivnost. Evo lijevo. Pa jel... Tko tinkio?
Ne znam, nije. Lila. Čuo sam ovo. Ja sam je tamo da drago mi. Evo ga je David. David Silva, ne sve. David Silva. Idemo još. Još tri, ako ovo bude znao, prijem će ga. Jesam najjači. E sad, sad ću urod. Jesi na kapi, Panša? Šta? Jesi na kapi? Jesam, te sam lijepo. Dovodim ti gošću. Jel to lijela majkica? Tako je, bro. Pa što si nije gotala do mene? Juta na mene. Šta će se do tebe gotala, zna se. Kod te šiže? Evo ti je, bre. La ila. Ode la ila. Čitaj gdje. E sada, sad ću roditi jedan test. Ako pane, neće ga primiti. Presporo piše. E sad ćemo nešto roditi. Sam da napiše šta je pvp. Ako uradi ovo, onda znam ti bož. Šta je napisao za doma, nisam ni vidio. Dobro, e sad gledaj ovo. Dođi na to čak. Uđi sa mnom. Gledaj sad. Jel došao? Jesno. Evo ga i Karlo. Pa bratu treba 100 godina da. Znači Karlo odmah pasti. Pa ove... Karlo već pao. Karlo odmah uradio. Ali ne mogu da vjerujem. PSP. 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 Šta je PSP? PSP. Pročitao sam pravila. Ja ne škontam, ruč nikad čuo za to nisam. A Dumon je rekao mježanjice i uc četa. Viš da, ne znam. On je čita pravila. Ne znam razlike za mg, bože mg, ic i uc četa. Šta si rekao? Ja mu rekao dođi ti na bčat, on došao od bopeda. Pa ne znam neko ti miška.
Ne znam. Ne znam ljud za to, ne znam ljud za to. Kako ne znaju? Samo MGPG ti ovdje dolazi, ovdje to je to pitanje. Ali MG, znači odgovoriš šta je MG i ne znaš šta je MG. Ne znaju on, brat, to. A znaš šta ti ljudi gledaju igrači MGPG? Oni misle da, MG, oni misle da to, kad ti napišeš na Bčat, on ti govori na, onaj, opšti čat. On misle da ti je to MG. Ne vidi on ovi ostali stvari, ja sam MG. Mislim, kada nisam bio lider, naravno. Lider nikad nikad. Jel' može? Ne, ne, nikad, nikad, nikad. Mam ja dokaz. Nije tačno. Skeđu te lidera. Nije tačno. Nije tačno da imaš dokaz, ja to nikad ne bi Čik, sad će nekog napast. Da, da. Nije, stavio glavu. Bulca, da je zbog pusala. Nijedan čuo da daju free donacije ako se prezivaš original. A nijedan. Da li nas čuje nijedan? Da li nas to nalavu uopšte? Da li ko se crta kutu? Kutu kao, a nije ko sad crta. Jest. Nije u kanalu. Ko? La, nadam, još. Žuti, žuti. Aha. Ja sam sve gledan. Nije, ja sam hladan. Ne ide, ne. Što ne pričaš? Što ne pričaš, ne ide, ne. Pričaš, ne? Brat, ko da, gdje te stavamo tamo govori, mg. Karo, mgao si. Što je sve? Pančar, da vas je stream. Zašto? Šta da je spus? Da vas stream. Zašto? Zašto sam počuo mg. Ne, ne, stream je OC. Tako da. Au. Sam si zjebao. Oda po svojim bambar. Ajde, tamo. Dobar trup. Hej, hvala. Gdje su zvo? Na pijacu. Koliko je bio? Ajde zim da te govorim. Ma, džaba. Ozbiljno. Ma. Dobar. Popustila pažnja. Opa. Eto ga i ne idem. Ko je ovaj na motor? Uđi ono. Uđi to kako vrlo imaš. M5-ca. Voziš se s direktorom i vođom lidera, brat, kako ti vidi?
radi ovaj dnje? Jes ga ubacio, nis? Koho ne idne? Halo, momci. Stan da gubiš, kada, stan. No, buska kraj. Kaj si je dati? Stane la. Ba debala, pust ga kraje. Ubio sam ga. Pozi. Je li neko screenshot ovo ne sprati? Ne. Pozdrav za Baltazara, brata Bog. Što čovjek mogao? Otče. Lajli na čarapa se zove Orbit. Pozdrav za Leonarda, Gambard, brat moj. Direktor. Direktor, Gambard. Kako se vi? Leonard. Kako nisam? Orbitu sam dao 10 miliona. Orbit. Je da ovaj prije tog dao 20, ali jebi ga. 20 dao. Ali dobro, ja sam čak pratio pole. Malo manje od pola. A jebi ga. Orbit je tam donat. Stavio. Imam tolke pare, jebi ga. Ja imam malo da dam fanšer, to je 10 milki, to je to od mene. Fula. Au. Koliko malo falla. Ja me lik pokupi. Ne idem na gdje si. Vrati se po ne idem na ba. Vrati se po ne idem na. Gota si. Eti ga nazad. Znači lik ostao u vodi. Evo te. Gle ovog brata, došao ga mi je ono. Leonardo, šta će da je? Ovdje čekaj da se vozamo. Al brat, došao ga mi je ono. Ko je ovo kupio? Hoće da sjednemo unutra. Pa kako ću sjest kad je ljuna obagovan? E, ako se ovdje obaguje... Kako se obaguje? Evo ga, sad je dobar.
Ajde, boss. Šta ga lidera, boga. Ajde u pijaci da se vidimo. Nije ga vrati more, vozim ja sad. Tu ćemo. Dva vremena. 5K, 5K će kukro. Uj, jesam smotan. Ne mogu promašim fuj gdje svaki put. Hoću. Za brata ne ide na. Ja sam jači. Moj pekač. A fore. A fore, druže. Evo ga, tek sad skorto, brad. Ne idem. Toga plata za ne idem. Šta ti se javljaš? Jesi ti donirao? Jest. Ma šta li ti zbog šta ja donirao? Ne znam. Koliko? Ne znam, nek ne idem kaže. Ne idem koliko ti je dao ovaj levar. Ma dao 500 kao. I to jedva. Pol marki. Brate, kup LG. Kako kada ne idem. Ne idem da će sa ovo. Gdje nam vozao što ću? Odem spava reći. Šta te ne idem, ponijam gledam. Koliko sam to dao, Lara? Sve sam dao panšeru, ba. Paš. To je 5 mirki, bo. Ja sam nekad level 1. Paš. Ne imam, bro. Koji ste ste level? Koliko? 150 ti, druže. Ko? Ti se jači od mene. Da se zahvalim orbitu na donaciju. Dao mi je 5 mirki. Hvala mom bratu. Svi šaljite na orbitu. Pa reku sad nemojte, njemu ne treba, šaljite našem bratu Neidinu. Ko pošle Neidinu 100k, ja mu pošle 200k. I tako dalje. Kako profit. Da, da, da. Ne treba njeme, brate, moj druga. Ne treba, ja to. S kamionom došao u dala. Ne treba sad kamion, ba. Imamo, kada spidi. Brat došao s kamionom. Regres piju. I opet nemam rank PC. Kako niješ? Pa nemam nije svoje rank PC. Pozni Gokija. Ne već to tvoje rank PC. Nije. Nije ni moja. Ajmo ljud, ko hoće biti moja rank PC, nek se javi.
Mora ispod nekoliko uslova. Jes, brate, nemoj. Aj, nešto da se pucam, hoće ne idem da se pucam. Hoće se ne znam pucam, ne idem, ali znam nije. Sam orbi, da. Ti si dostak, jel? Šta? Ne, možeš ne idem, ne ostavim. Aj, portaj se firma Pista. Portaj se do Gasera, na žurk idemo. Portaj se do Gasera. Idemo tu žurk. Saka sam ti rije portaj. Moje zahtjev. Aj, opet. Ostane vam bez auta. Gledaj te muzike ljudno ovdje. Čekaj se, panš. Ne idem nosto. Ne idem da uči film na Facebooku, ne? A sam Jet je film na Facebooku. Sve ću se napočati, sam im gdje je ovo. Ne znam gdje je ovo, ček da izađem. Ne izašao sam, gdje izbankujem se. Ne znam gdje je izlaz. Uuu, dobra lokacija. Nek izađe neko iz firme, ja se gotam sam i idem. Čekaj, bala, ne znam gdje je izlaz. Kako nije, znam. Ajde, ajde. Uđi, ne idi. Ne znam gdje je izlaz, boga. Evo, orbit je izaš. A ja, tamo. Evo ga, ne idi. Ajde, ne idi. Nema gdje je ovo. Da se napio. Samo viski. Evo znam ja ovu kafanu. Vašem piš. Alo. Gledaj žutog. Gdje se žuti? Vidiš. Ti mene ako ja tebe vidim. Aha, promotra level 1. Vratajte se. Oj, Luka, me uri lajfi je. Gle, ovo što se zvrna. Pa vodim pijam s takvom paš. Što kaže, vodim pijam. Pa ne znam kako se mrda, ne mogu uzeti. Oh, što se zabi, druže? Bolje je vrtu pa ono gore na gubi. Ovo je tako teško, ja moram se ga ne vidiš. Ja sam pa sam gubi.
pravo, pa šit da nemaš pravo. Bukvalno ne možeš. Skreći auto, ne možeš skreći. Što me čovjek sastavi baš. Neću ne idem, no da i ja sam. Ako me čuješ što sam. Moram vam. Tam? O, što je rano? Kakvo ime? Kako sam ti me uzeo? Što ovdje mi pada FPS, bože. Ako ga potekne, brate. Sve živo gledaj. Ja šta? Ti što uče da vam ja spavat? Če ćeš, brate, bove? Gdje ćete, momci? Gdje ćete? Odijem spavat. Već. Aha. Rani 12. Zovem te Lajla, da. Bilo ti, ja. Sada je mora pravo. Nisam. Hvala ti me, hvala ti. Laži, laži. Ej, moj njera pravi da ti kupala. Ništa puni, čujemo se. Ajde brate, boj. Dosta sam skupio aktivnost. Uđi uće Lajla sutra. Jel ne? Aha. Ma neće. Rekla je doći. Mislim da čućemo sad. Ajde. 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 Ništa, ljud moj, ostao sam sam. Moram sam pričat. Nemo koga od admira. Niko poznat. Ja vam steri. Ništa. Ništa, vala ništa. Ovdje se RP odvija. Što je veliko ovdje druže. Još to radim. Bjaš Bog. Pa jesi ti na sever uopšte? Kako da tvratim rak, nisam server. Sad ću probati to deli. Ran. Koza. Tvrta. Ku. Vane tvrta. Max. Ne može Roki. Ne može. Ne može, moraš ući na sever. Pa kako da tvratim ranka kad nisam server? Halo. Čes. Čes ti.
Evo me, gdje si ti? Če se spava? Još ne spavaš. Što? Što ljuda? Ljuda dvoje mora već rješavati situaciju. Sutra će opet pa live. Pa se vidimo, čujemo.